Ovaj film bih opisao kao dinamičan, duhovit i bombastičan. Komičan, romantičan, ali u isto vreme i akcija. Glumačka ekipa filma Vojna akademija je divna, to su moji prijatelji, radimo dugo godina i znamo već jedni drugima šifre, rešavamo scene pogledima i mislim da to fanovi prepoznaju. Glumačku ekipu filma Vojna akademija 5 čine stari, dobrovoljeni likovi, ali i neki novi, tako da to osveženje svakako doprinosi i novom ugođaju i za publiku. Ovaj film bih opisala u 4 reči. Vrlo dobro služimo sebi. Stvarno nekako ne mogu ovde nikako da budem objektivna kada se priča o Vojnoj akademiji, jer su to ljudi koje izuzetno volim i cenim. Glumačka ekipa je fenomenalna i mislim da su svi napravili odlične uloge, da će publika sigurno uživati, da će videti neke svoje te omiljene likove u nekom novom drugom svetlu, ali opet su to ti isti ljudi, isti likovi koje svi volimo. Film u 3 reči, morat ću 4. Čast je naša imovina. Sve ih mrzim, ponajviše ovu stariju ekipu i nekako sam jedva čekao da se penzionišu i da mi preuzmemo njihove funkcije. Šalim se, jedva sam čekao evo sada da dođemo da snimamo ove najave, da vidim makar deo njih. Strašno su mi nedostajali tokom leta. Ovaj film je nemoguće opisati u 3 reči, ali ja ću vam samo reći da ćete uživati. O glumačkoj ekipi filma mogu da kažem stvarno sve najbolje. Dirigent svih nas, Dejan Zečević, je stvarno dobro iskomponovao celu tu etidu i odlično nas je uklopio. Svi su talentovani, svi dobro rade ovaj posao, tako da je sa dobrim ljudima je lako da se napravi ovako jedan dobar projekat. Film je uzbudljiv, interesantan i neizvestan. Imala sam priliku da sa nekim kolegama sada prvi put sarađujem i mogu reći da sam se super provela. Da su to sve divni, talentovani ljudi s kojima se nadam da ću i u budućnosti deliti kadar. Vojna akademija je jedna velika porodica. Ekipa na ovom filmu je stvarno izvrsna i beskrajno mi je drago da sam imala čast da budem deo nje i tu mislim i na moje kolege starije glumce, ali pre svega na moje prijatelje i kolege iz fakulteta da posle par godina sada zajedno budemo u kadru u ovim okolnostima. Ne postoji bolja glumačka ekipa nego u ekipi Vojne akademije. Mi smo već sada mala porodica, malo veća porodica. Glumačka ekipa ovog filma je kao da sam je negde ja birala. Čini mi se da su to ljudi s kojima ja i u pozorištu vrlo rado radim, da su, ne čini mi se, nego sam sigurna da su to ljudi koji su meni prirasli srcu, koji su postali moji veliki prijatelji. Prijateljstvo, ljubav i akcija. Glumačka ekipa je stvarno sjajna. Ja volim i podržavam mlade glumce, mada ovde nema samo mladih, ovde ima i malo starijih, ali je svakako ekipa na nivou. Naš zadatak je da ispitamo vaše granice. A vaš zadatak je da nam dokažete da ih nemate. Spavaćete kad umrete, a dok ste živi, bit ćete budni. Sanjaćete otvorenih očiju i ne postoji kraći put, jer je put samo jedan. Ko na njemu i za jedan trenutak zastane, taj se neće zvati pripadnikom specijalne brigade.